Unazad već više od 20 godina suočavamo se sa velikim problemima koje se tiču uticaja životne sredine na zdravlje stanovništva. Naravno, zdravlje ne predstavlja samo odsustvo bolesti, već predstavlja jedno psihičko, fizičko i socijalno blagostanje sa posebnim akcentom na mentalno zdravlje. Mnogi su faktori koji utiču na zdravlje i faktor iz životne sredine je jedan od faktora, ali je veoma značajan. Osim životne sredine na zdravlje utiču genetski faktori, znači ono što dobijamo nasleđem, individualni faktori, ali i druge sredine u kojima radimo, s kim se družimo. Tako da je sve vremenom sve veći značaj dobijaju faktori životne sredine. Njihov efekat tokom dugog niza godina još uvek nije toliko veliki, međutim, istraživanja pokazuju da bi mogao da bude sve veći ukoliko se nešto ne preduzme i na individualnom ili na društvenom, na nivou celokupne zajednice. Generalno nije svako podjednako vulnerabilan kada je u pitanju štetno dejstvo klimatskih faktora. Najugroženija su deca, starije stanovništvo i hronični bolesnici. I kod njih se javljaju najveće promene, a i najveće posljedice, tako što se javljaju i učestalije infekcije i učestalije bolesti ili, ukoliko bolesti već postoje, njihovo pogoršanje. Brojni su štetni činioci iz životne sredine. Štetni činioci potiču iz vazduha, potiču iz vode, a takođe i iz namirnica. Tako da sve manje imamo pristup čistom vazduhu, zdravoj hrani i zdravoj vodi. A trebalo bi da radimo na tome i u individualnom smislu, da se angažujemo, da koristimo što više preostale zdrave životne sredine koje imamo, a naravno i kao kolektiv i kao zajednica da radimo na tome da poboljšamo životnu sredinu kako bi sprečili pogoršanje bolesti i nastajanje novih bolesti koje još uvek nisu nastale.